Ja, Olgica Stanković. Kako vi, gospođo Stanković, živite? Bedno, brate, bedno živimo. Šta evo, evo i vi imate policu. Kako, Slavici, to mi je plokon od mojeg oca. Jel se nešto plokon daje nešto? Ne, brate, to se čuva. Sa mnom razgovarate. Oću, stobio gospodine razgovarač. Šta treba, gospodine? Evo, vidim i vi imate policu, neke plave tačke. Šta, mladiši? Plave tačke. Pa to su mladiši, brate, tačke. Tako je moderno nešto bilo kad smo bili klinke, deca, ovako. A sad smo stareli maturi, svi smo podrkani. Šta, kako nisu? Pa ja sam baka, imam sad unučić. Koliko imate? Jedno. Bedno, brate. Bedno i najko. Ma kako će ti odbiti žena, neće ti odbiti, vidi kako živiš. Ona vidi cigansko malo kako mi živim. Bedno, brate. Nismo mi neki mogućnost da imamo nešto. Dobro, jel vam pomaže centar socijalne rade? Pomaži mi, brate, pomaži mi. Neću da si kudim, pomaži mi. Pa jes, kako... Ali kad mi ni stiza i mi idimo, radimo malo nešto vamo, pa da imam. Šta? Šta si rekao, brate, ne čujem ti ništa. Pa ne mogu ni ja da čujem si. Kupatilo, voda? Nema kupatilo, brate, Boga mi ako ima. Kako državate ličnu higijenu uopšte? Pa imamo vodu za to, u koritu, brate, banjamo se. I leti i zimi? I leti i zimi u koritu, Boga mi ako te laši. Koliko godina to tako radite? Pa muž mi sipa možo, muž mi kara, on mora da mi sipa. Pa on mi pita, pa ja moram mu kažem. On kaže muž, pa muž mora, ko će mi drugi? Pa to ne stramota, brate, nešto. Pa nije, naravno, to je Božja priroda. Bože, šta si oni to čudu? Kao da nisu prošli svet. Sramota je? Pa nije sramota, za mene, brate, nije. Pa njih je sramota. Pa za njih jesu. A ja kad nemamo šta da si kupam, ja moram kuritu. Grejem vodu, kupam se. Brate, treba dolni veš, gorni veš. Odakle me, brate, toliko pare? Nemam. Siromašna. A šta prodajete? Pa papir, flašicu, tako nešto. Eto ti. Idim po železo, eto ti. Vidiš? Nisam neka bogata, brate. Nimam neku, ne znam šta. A za kupatilo što mi pitaš, baš nemam ništa. Teško je, brate, teško je. Ali ima nekad kad se nasmejete, kad se šalite. Ima i radost. I to ima sve, brate, ima. E, kako? Kakvi ste tako? Ima i ljubavni, brate. Ima, Boga mi sve ima. Ne, to nije stramota. Jer stramota, komšija. Nije stramota kad nemamo šta da si kupam. Dobro, ali recite mi, kakvi ste kad ste veseli? Pa dobro, malo tužna, malo veseleta. A kažem, kakvi ste kad ste veseli? Igram, pevam, to ti, brate. To je to, brate, pričaj malo s Nadicom, s mojom sestrom. To smo kolege.